И? Па ти треба да прежиш, ти си спал вън куче, не я. Я спал на тебе, научим памети. За? Ти си ме назвала да се видимо. Заслужвам извинение. В стари не заслужвам извинение, него обяснение. За? Па за цяло ситуация, какво зла. Обясни ме, що си на това да разуме. Я да видим свою грешку негде, вероятно би... Трябвало е да, у старту, като си видела, да кажем, неко негативни фидбек с моя страна, трябвало е да прекинеш отмах. Не, да него ти трябва да почне прече с своя емоция, ма. То е... Брати, не мога прече, но тук първо не мушко съм, не мога прече с своя емоция, ма. Той е утра кринч. Докъв правил разлику, мушко женско, ми ще му дързи разправи. Па не можеш да правим, ако не мога. Па, ако ćeš здрави разлику, стварно не исто, другаче е, различито е много. Разумеш, ние още исти емоти ни склоп. Па не можеш да узмеш да се развезеш. Гледи, мене кренеш да псуеш и като кренеш да се понаш Што тако јути, тоа тако, ау, три лепе и остало. Кад гренеш тако да се понашаш, ти мене не одеш утисак љубоморног мушкарца кој жели да реши проблем, него ми одеш утисак тоа со другачи. Не е суштина тој, ја ти кажам, ти кад чим видиш негативни фидбек с моја страна, улици до сад тоа радила. Па мислим, само прекинеш, разумеш, па мислим, наравно не си куча, брате, улици до сад. Ако ти мене вредиш со својим понашањем, мислим, не знам што чекам. Па викао си, био си љут. Pa dobro, ja sam vikao zašto si ti prvo napravila grešku, a ne. Pa ali nisi ti mi neko i ljubio napravila si grešku, ajde da popričamo o tome. Pritom nisam napravila nikakvu grešku. Dobro, znači, vidi, to je sad subjektivna stvar, ono. Znači, po mojom mišljenju možda jesi malu, nebitno. Poenta je da ja sam smatrao da po izrazu, mislim, do sad je bilo tako, po izrazu lica mi vidiš kad mi nešto ne prija, kao ono. Da, ali sad negativan nisam feedback imala i prekineš sad vremena odmah. Za to, ti si toliko bio ljut od prvog trenutka. Da, bio sam iskren, da, realno, ali opet, ono, kao računao sam, brate, stvarno je do sad uvijek bilo, nekako si do sad uvijek imala ti sama feeling, nije uopšte bilo neophodno ti se za bilo šta aludira ili skreće pažnja, kao, kapiraš? Mislim da to mi u tom aspektu, onda sam ja to protumačio nekako totalno deseto, ono, znaš. Mislim da to je iz razloga zato što je poslovno nešto bilo u pitanju, da sam meni moguće, to da kažem isključeno, da taj deo razuma je kad si ti u pitanju i ja to. Ali opet ne zaslužujemo onakvu reakciju. I pogotovo ne zaslužujemo da spavaš van kuće. A dobro, mislim, kod Save sam spavao. Ti znaš vrlo dobro. Bilo na 5 minuta od kuće ili gde god, tebi tamo nije mesto. Znam, ali znaš, kao, mislim, ista si generalno, znaš, kad, ono, kad bes reaguje umjesto tebe, kad se vodiš besom. Ja sam davno prestala da dopuštam da bes... Pa dobro, vidi, nije, jesi, slažem se, ali ono, ali nisi prestala, nervioš mene. Ja tebe ne nerviram, da li ti samog sebe nerviraš? Mislim da smo taj zaključak davno donali, tako da... Ne znam šta bi ti rekao, stvarno. Tako da mislim da sam ja tako da služi izvinjenje. Ja mislim da sam ja. Na osnovu čega? Od tebe je počelo. Pa sad si sam rekao da si ti reaguo ishitreno, da nisi lepo stavio. Ne, moja reakcija jeste bila možda neprimerena, ali tvoja akcija at first place nije trebalo se desiti. Ali koja je moja akcija? Ja sam samo slušala poslovni... Pa dobro, ono, kao može... Po mom mišljenju i to slušanje, ono, da kažem, do kraja bilo malo nepotrebno. Pa ja ne mogu da znam šta će meni čovjek reći dok ne saslušam. To što si ti u prve dvije rečenice... Ne, u tom momentu kad je krenulo već da se... Danilo, ajde priznaj da je problem samo zašto muško u pitanju, a ne šta je. Znači, bio bi problem i da nije bilo. Naravno da nije. Pa nisam toliki mental, jel? Možda malo. Malo jesam mental, ne toliki. Pa jesi ili nisi? Ne, ne, jesam, ali ne toliki. I nisi mental, mislim. Ne toliki. Jesi ohladila glavu? Ja nisam ni bila ljuta. Znači, ja nisam ni bila. Dobro, ja jesam. Ja sam bio ljut i ohladio sam glavu i ono je. Ja sam samo u šoku, prvenstveno zbog storija, blokiranja, brisanja slika, ostalih gluposti. Ja uopšte ne mogu da razumem čemu to ponašanje. Pa opet se vraća ono isto od malo prevrati, kad bez govori, u stvari kad bez radi, ne govori. Ali ne znam da se sjećaš, ti ja smo malte ne pre dve nedelje baš pričali o tome. I, ove, i sam si rekao da je to neka tvoja nemoć, da su ti postupci teči i da ne treba da ih radiš. Vidi, jeste, ali ja sam ti pričao 100 puta, obuzme me, brate, toliko ono bez da nemam uopšte isti misleni tok kao inače, kapiraš, u tim momentima, znači totalno sam ono... Pa ako si svestan problema... Ma vidi da je greška, greška, ja sam ti već, ne, ja sam ti već rekao, brate, pogotovo kad smo ovde, ono, znači, sad, brate, živimo ono u real worldu, ono, 101%, znači, nema prostora za te, za to se potpuno slažem. Ali dalje ostajem ja, brate, ono, pri svom stavu da, ono, kako da ti kažem, ono, znači... Šta? Mogla si da dragoješ ono odmah, kao, čim si videla moju neku, kao,
moraš emotivnije da pristupaš. Znači, ja nisam muškarac i nismo ti ja u ringu vidi, da bi ja emotivnije, možda treba na tvoje da pristupam, reakcije reagovala ovako ili onako. Onako otvorenije, emotivnije ne mogu. Kažem ti, muškarac sam, ja ne mogu, brate, da foliram neku emotivnu reakciju. Muškarci nemaju emotivne reakcije, to da, je logično. Pa možda neki, brate, ja nemam. Mislim, većina nema. Ja znači, onda samo mogu da budem otvoreniji. Ja sam većinu muškaraca upoznala svom životu. I moj otac plače. Ne znam, a jeste, brate, sedi kući i plače ceo dan. Ne, ne, sedi kući i ne plače ceo dan, ali u situaciji da je kriv ili da nešto i tako ne, ovo je mnogo sitno, dobro, ovo je prvo mnogo banalna stvar da se bilo kakve emocije pokazuju, mislim, to je broj jedan, ali... Možeš da kažeš, brate, možeš da formulišeš otvorenije, ali ne možeš da kažeš... Ako daješ sebi zapravo da pokazuješ emociju, tačnije ružnu emociju, to je agresiju, ljutnju, bes, gnev, viku, dreku, šta god, onda možeš lepo da uzmeš i da pokažeš neke lepe emocije. Vidi, tipa, vidi, brate, da kažeš, to je sve... Aj spusti slušalicu, smetam, to je sve da spontano, s njim, brate. Ne sviđa mi se lik, boli mu uvo, ja ću ti dam koliko ti je ta reklama i ćao prijatno. Znam, ali to je sve reakcije su mi spontane, znači, ja nemam neko angažovanje preveliko, ne razmišljam ja toliko o tome kao, e, brate, sad ću ovo, sad ću ono. Možda ja podsvesno kao kontrolišem ono, da kažem, neke svoje emocije i nagone, a bez i ne kontrolišem toliko. Možda je on kao u mom nekom sistemu vrednosti je bez ono kao okej, okay, a ovo drugo, mislim, ne znam. Ja sam pa onda treba da poradiš u svom sistemu Ma, vrednosti, jako zoveš. Meni se dopada. Ali svakako, okej, okay, trebalo bi da, ne, vidi, realno da, mogu da budem otvoreni, trebalo da ti kažem direktnije, kao to i to mi smeta, to i to je problem. To se slažem, da. Pa misliš da si na ovaj način do bilo čega dobao? Pa, mislim, naravno da ne, ono, to je, ne, ja to skontam odmah, nakon, kao nakon, de, čim mi se malo ohladi glava, brate, ono, skontam, koliko znaš. Koliko sam puta ja imala i tekako i da budem ljubav? Pa, mislim, ma, realno da, ono. Ja si dan danas svađam s tvojim nekim... S kim? Bivšim komšinicama i drugaricama. Vidi, brate, ti nisi baš u vinkli. Pa ne, stvarno, ja bi razumela, da. Znači, okej, okay, da, ja sam, znači, ljubomorna sam i kad su sve žene u pitanju. Nije ni to problem, koliko je problem što ti te neke devojke nisu čestitale za dete, ni, ništa od toga, i onda daju sebi za pravo da ti Ma se, ne znam pa ja šta, dobro, obraduju. Zamisli ti nje što ona tebe pita, mislim. Prosto mi je... Znaš moj stav o pitanju toga, da to, zato sam se složio. Ali to ne mislim samo na devojke, nego na likove. Ja se na tebe nisam naljutila nije, i vikala, brate, nego, ali sve vikala nego... na tebe. Ma ne, ali... E, pa šta onda? Suština je što, ti ne, ali ti kad kažeš to kao dao za pravo, brate, ne možeš da kažeš dao za pravo, ja sam samo ovako fin ljubazan, naročito prema ono što se kaže slabima. Znači, ja ne mogu da uzim sad ono random žene na duvom danas sam ušao u maksi kao sad fazon ono, ne, ne znam, o, neka ti tetka si od 60 godina. Javi mi se kao na Instagramu jer kao ne moram da pričam. Sada. Ne bre, žurio sam nešto. I ona ti se stvarno javila kao, e, si završio se. Brate, ta... s tom ženom, to je ono posljednja žena na svijetu s kojom bi nešto moglo da se ono ja kapiraš. Ja to znam, znači ja ne sumnjam u tvoju vjernost u tim trenucima, nego da li misliš da je prikladno? Jesi ti mislio da ću ja da imam nešto s ovim momkom? Nisi. Ne. Nego je bilo neprikladno. Ne. Isto ti ja tako ja tebi kažem, znači nije prikladno. Dobro, ali ja smatram iz ovo da nije neprikladno iz razloga što smo stvarno ono bili baš bliski. Drugari, brate, pa, ono, kapiraš. A dobro, znači ti ne zamaraš ljudima koji ti ne čestituju za dete. Ne, ne zameram za ono. Pa, koje nisam znaš me vrlo dobro, znaš me vrlo dobro. E, pa zato ti ja ti... Ali ne zameram do te mere da ja sad baš svakog takvog pojedinca, ono, kao bukvalno pa, delete, ono, kapiraš. Pa što onda nisi odgovorio na poruku, mislim? Znam s kim imam posla, misleći na tebe. Što si onda rekao da ti si... A te, brate, e, pa, nemam pojma. Kapiraš? Gledam, brate, da, znači, vidi, kad su... A ti balansiraš da si dobar prema njoj i dobro ljudi, tako, slabiji ljudi, izvini, kad su slabiji u pitanju, to slabiji pol, što bi se reklo, ženski, lepši, nebitno. Ali kao ono, znači gledam da uvijek budem ljubazan i da udovoljavam svima. Znači, ono, razumeš, nije ni to lako, brate. I onda na kraju ispadne da nisi udovoljio nikome. Znači, s muškarcima nisam tako, s ženama, brate, ono, kapiraš, ne znam, ono. Sa svima sam, ma i s muškarcima sam često tako. Ja samo kad mi neko baš ono, kao pređe neku granicu, mogu da se ono, izbezobrazim jako, inače sam totalno lagan, bukvalno. Ona. Pretvorilo se u raspravu kome treba da se izvini, mislim. Brate, obostrano izvinjenje. A zašto izvinjenje? Objasni mi, molim te. Pozvala me prvo devojka, onda me pozvao dečko, pričali su mi o poslovnoj ponudi, htjela sam da čujem sve detalje. Na kraju ne, sam rekao svoje. Ne, ti se izviniš za svoj deo, ja se izviniš za svoj deo. Ali ja nemam svoj deo. E, znači, pa ne, imaš, ne, brate. Ne, imaš, imaš. Objasni mi zašto sam kriva, ima ću se izviniti. Pa nisi, rekao, ne. Jesi, sve sam treba. Ne, rekao samo da te nešto povredilo, da je trebalo da skapiram. Ali mi dalje ne govoriš koji postupak moj deo. Eto, nisi skapirala, pa eto to. Molim? Nisi skapirala, eto to. Da i samo slušanje je problem. Pa ne, nego nesmotrenost, ta. Razumeš? Izvini se za nesmotrenost. Bila nesmotrena da ima slušala sam pomoć. Brate, ne radi se o tome kako ti misliš, nego kako ja mislim.
ja mislim da si bio nesmotrena, ti se izvini za to, ja ću se izvini za ishitreno reagovanje. Ne želim da se izvinim za nešto zašto nisam kriva. Ne znam, vrati. Nije. Če? Nije. I šta sad? Ništa. Živi ubeđenje da sam kriva za nešto. Ako ti je tako lakše da... Ma šta ja imam toga, burazio si ovdje, nego samo pričam. Nisam burazio, da sam ti devojka. Ne znam, opet kažem, ako tebi je lakše da živiš u ubeđenju da... Stalno treba da se deli krivica i zašto ja nisam kriva, mislim. Brate, ja nisam maloman, sigurno ne bi nastao tu što je problem bilo kakav bez razloga. Ne, ja, da se ja smatrao da nije bilo problema. Tebi teško problema. Da se izviniš, znači ti si samo bio ljubomoran i tebi nije, bi smetalo. A tebi nije teško da se izviniš. Ja ovdje insistiram kao može obostrano izvinjenje, ti pričaš ne može ali, samo ti. Ali ja bi se izvinila da imam zašto da mi dobro, i ne moraš ni da okay, mi... Onda ja kad sam kriva ti ne moraš ni da me podsjetiš. Onda nemam ni ja zašto se izvinim, mislim, tom logikom. Dobro, ponašaj se ako malo dete slobodno. Ali ponaš ti, bukvalno se ti ponaš ponaš. Ali bukvalno. A 10 puta nam smo već prolazili kroz ovo. Sećaš se da nismo danim... Koliko puta nismo pričali danima zbog toga što si ti mnogo bila pametna i insistirala na tom tvome kao... Ti si kriv, ja nisam, mislim, važi, bro. Da treba da nam se zasnije veze na realnim stvarima, ne nerealnim. Mislim, ali ja mogu da lažem. Pa nije poenta laganje uopšte, ja ti kažem, nije laganje, mislim, sad ja sve te argumente iste mogu kažem i tebi. Sa istom validnošću, mislim, šta ne razumem. Ja nisam otišla iz kuće spavala kod prijatelja, ja nisam vikala, tako da nije isto. Da, ali ja sam sve to radio zbog tvojih postupaka, ne kao bez razloga, mislim. Da, dobro, ti imaš svoje postupke, pa ja ne vičem i napravim se. Ne, slažem se, ja nisam rekao da ispravno da vičem, nego ti govorim da opet postoji nešto sa tvoje strane što je indikovalo ovo ponašanje, znači... A nama je problem tvoje vikanje, nešto sam ja uradila. A meni je problem i to što si uradila. Znači, ja ti kažem, ti se izviniš za svoj deo, ja se izvinim za svoj deo. I onda smo ono, sasvim dobri, mislim, ne znam, šta je problem. Stvarno mi je jako naporno. Mislim, ja tebe razumem da je tebe povredilo nešto što ja nisam uradila, ali ja stvarno ne mogu se izvinim za to, zašto se to nije desilo. Ok, ne mogu ni ja da se izvinim. Ništa ne postane na tome, ja stvarno za šta ti kažem. Kako god misliš. Ja nisam rekao što mislim, ja sam rekao kako jeste. Neka budem. Čekaj. Što Harvin fura šlem, brate. Zato što moram da... Harvi ti je, brate, širokog spektara. Zato je Harvi spektar, razumeš? Ja, si ga rekao sve. Ozbiljan gotivac. Ne, jeste, ali baš mi je ono čudno što nosi šlem, brate. A i ovo, i gospođa nosi šlem. Mhm. Kupi drugačiji kad nema frizuru. Mislim, nekad mu se ne vidi frizura. Misliš? Sam misliš, brate, vidiš da mu se ne vidi frizura od šlema, brate. Da, mislim ja. O, ne znam, meni, ja koliko mi ne bilo jasno. Znači, veče to kad god sam se naslonila na tebe, tebe sve ne bilo. Brate, ono, jasno. I uvijek me pomeraš i udaraš, tako da. I čuti se, gledam. Njihovom uvanjem je to. A viči na nekog hrčka, brate. Dabar. Na dabra, brate. Malog lika.
Sounds familiar. You know the guy. A znaš da on fazon, on ti je tipa, on je tu kao moja keva negdje godište. Ovaj, Harvey. Oh, Louis ili Harvey? Harvey. A ovo ti je snimano pre fazon 10 godina, znači on ovdje ima prozor 40 godina. Čak možda i neku jače. Mm-hmm. A bukvalno ga izgleda, brate, ono... Pa to je, koji, svi kažu da život počinje sa 40. A dobro, ne vjerujem, to je malo tumač, ali kao generalno... Meni je astrolog to rekao. Kao generalno ili tebi, tebi? Pa i generalno, a i meni konkretno. Koliko su ovaj handshake dobro odglumili, baš je bio onako spontano, da ti si skontala? Mm-hmm. A ne, ti ne moraš pažnju tako stvari. Vjerojatno jer sam žensko. Može biti. Čula vidi sam... kako je naš migan, jesi skontala, Harvi? No, da. Kako ima vrte. Inače, čula sam, ono kad si rekao da bi volao da imaš 3 sina i kad si potao, pošto si to skoro počeo da propagiraš, čula sam da je Andrew Tate to rekao. Ja nikom mislim, ja sam mnoge stvari čuo da je on rekao za tu, ne znam. Nije mi skoro ništa koji to dokazuje. Vidi, brate, ljudi koji to osuđuju su jako ograničeni zato što zbog njih je nama... ovaj natalitet negativan. Šta? Pa nije to isto, brate. Ne, natalitet nam je loš, brate, zbog... Pa dobro, vidiš koliko pljuje Adaktara, znači sve ti jasno. Ali ne interesuje me mišljenje ograničenih ljudi koji ne znaju ništa, razumeš? Zato nam populacija pada, brate, ono, rapidno, razumeš? A ljudi koji su... Mislim, narodi koji, ono, da kažem, imaju svijest o tome, njima je, brate, ono, natalitet vrlo potentan, brate. I posle smo mi glupi, mislim. Ne, slušamo se dobro.